Presrećan sam što danas vidim punu salu ovde u Prirodnoj komori, a voleo bih da je još više ljudi došlo, ali potrudit ćemo se, postarat ćemo se i daćemo sve od sebe da ono što bude govorila gospođa Reynolds vidi što veći broj i građana Srbije i privrednika i stručnih ljudi. Biću subjektivan, ja slušao sam mnogo ljudi u delu profesionalnog obavljanja posla i mnogo toga naučio i nije me stid i sramota da kažem da se i danas trudim da svakoga dana nešto naučim, ali ono što sam čuo i što sam slušao od gospođe Reynolds u Winterthuru kada sam imao čast da dobijem poziv švajcarskog predsednika Schneider-Amana, dakle, je nešto najbolje, nešto najplastičnije i najčistijim i najjasnijim jezikom i brojkama objašnjeno. I ona je na jedan neverovatan način pokazala zašto su Švajcarska, ali Nemačka, Austrija i Danska ispred ostalih zemalja, ne samo nas koji ne pripadamo Evropskoj uniji, već ispred svih drugih zemalja Evropske unije. Brojevi su neumitni, ali brojevi ne dolaze sami od sebe. Brojevi dolaze promenom svesti, razvojem preduzetničkog duha. I onda sam video da su čak četvorica guvernera američkih država uz nas nekoliko iz Evrope, premijera koji smo došli da slušamo i učimo, bili na tom predavanju i želeli da saznaju što je moguće više o dualnom obrazovanju. Naime, obrazovanje, drago mi je da je ministar obrazovanja ovde, obrazovanje je jedna od tema koja je usko vezana sa rastom društvenog proizvoda, sa zapošljavanjem, sa životnim standardom, usko vezana, dakle, sa svim, ako hoćete, i sa evropskim integracijama, sa svim najvažnijim pitanjima u kojima moramo da damo najbolje moguće rezultate. U skladu sa tim, kada smo počeli da govorimo o dualnom obrazovanju, i danas malo ko to u Srbiji razume i ljudi kada čuju, ma to Vučić priča neke gluposti, ja ne znam dovoljno, kažu, pa nisi ga uveo. To kao da se to uvodi, znate, kažete klik, pa uvedete dualno obrazovanje. Pa nismo. Ovo su naši pionirski koraci, trajaće godinama i decenijama, će biti potrebno vreme da nešto učinimo da bismo mogli da kažemo da određenih elemenata imamo. Mi danas imamo 14 programa, mi smo danas na sastanku, dakle u workshopovima sa Svetskom bankom dogovorili da pokušamo da podignemo taj broj programa na 70 u narednom periodu, ali taj pionirski pristup u saradnji kompanija sa našim obrazovanjem, uglavnom su to, nažalost, i dalje strane kompanije, jer domaće kompanije retko gledaju svoje planove za narednih 5, 10 i 20 godina i zato je retko žele da imaju one obrazovne kadrove koji su im neophodni. Dakle, mi i dalje imamo kratkoročno i u najboljem slučaju srednjoročno sagledavanje planova, što je za strane kompanije, kod strane kompanije, mnogo drugačije. Sadašnji sistem srednjeg stručnog obrazovanja u Srbiji je prevashodno školski, a učenje i kada ga ima, a ima ga vrlo retko, odvija se u virtuelnim školskim radionicama, a ne u preduzećima, i to predstavlja jedan od ključnih problema. Počeo sam da se interesujem za ovu temu i čini mi se da smo svi počeli da saznajemo, ali prvi put mi je o tome govorio legendarni izraelski predsednik Šimon Peres. On mi je rekao da u budućnosti će moći da žive i da opstaju i da napreduju samo oni koji, čija deca budu 6 sati učila, a 2 sata provodila na poslu, i oni koji budu 6 sati radili, reći o odraslim ljudima, a 2 sata učili i išli u tok sa savremenim tehnikama, tehnologijama. Jer mi obično mislimo kad završimo školu ili fakultet da smo mi sve saznali, sve spoznali i da ne treba dalje da učimo. A legendarni izraelski predsednik smatra da tada svakoga dana moramo 2 sata da učimo da bismo mogli da idemo u korak sa svetskim trendovima i tehnologijama. Dualno obrazovanje je neophodno Srbiji pre svega zbog činjenice da naš rast se zasniva na rastu industrije. Pošto slušamo bajke svakoga dana i slušat ćemo ih verovatno narednih 10-20 godina dok se mi ne promenimo, i u Americi je poljoprivreda bila od najvećeg značaja. Nekada je bilo 47% Amerikanaca se bavilo i živelo od poljoprivrede, pre samo 100 godina.
Danas je taj procenat 1,95. Dakle, stvari se u svetu menjaju, samo to ljudi moraju da prate i da vide. Nama je rast, razvoj rast i razvoj naše industrije se upravo suočava sa ozbiljnim nedostatkom, a to je nedostatak obrazovane radne snage. Kad kažem obrazovane radne snage, nije to samo najboljih tehnoloških inženjera, inženjera za IT sektor, koji nam nedostaju u ogromnom broju, već je to kod nas i nedostatak varilaca, i nedostatak mašin bravara, i nedostatak stolara, i nedostatak vodoinstalatera i mnogih drugih stvari. Želim da kažem da je u našoj zemlji dalje obuhvat građana srednjim i visokim obrazovanjem mala, da je kvalitet obrazovanja sa izuzetkom Beogradskog univerziteta koji se nalazi na šangajskoj listi, gde bismo takođe stvari mogli da popravljamo na svim nivoima, je taj nivo obrazovanja relativno nizak. Osim što mi naravno za sebe mislimo da smo visoko obrazovani, to nije istina, ali to je, razume se, vrlo teško da prihvatimo. Mi imamo nekoliko pilot projekata, odnosno uključeno je više od 40 kompanija, 18 škola, do sada je bilo 14 škola i oko 400 učenika koji su uključeni po dualnom modelu. To radimo uz podršku Nemačke, Švajcarske i Austrije i mi smo im veoma zahvalni za tome. Ali recimo imate primer, kompanija Bosch, koja je ponos Nemačke i Baden-Württemberg industrije. Dakle, to vam je, kako bih rekao, kao Mercedes, u stvari, Mercedes ne može bez Boscha. Tako da ne možete da kažete da je Bosch ispod Mercedesa. Dakle, Bosch ima dobru fabriku kod nas, mučili smo se da ispunimo sve uslove i nemojte da vam govorim kakve smo probleme imali sa našim ljudima koji ne razumeju značaj Boscha. Uspeli smo to da završimo, oni su već zaposlili sve učenike tehničke škole Milenko Verkić Neša u Pećincima, koji su protekle dve godine u ovoj kompaniji imali praksu, u junu su završili školovanje kao prva generacija po dualnom modelu. Sve učenike te škole. Njima su ti đaci potrebni. Oni računaju, radiće, mi verujemo da će oni da otvore još jedan pogon, još jednu fabriku u Srbiji, bit će im potrebno više. Ali oni gledaju 5, 10, 20 i 30 godina unapred. Stopa nastavka školovanja od osnovne do srednje škole je 92%, 8% ne nastavlja to. U strukturi stanovništva imamo najveći broj onih koji su završili srednju školu, oko 52%, dok sa visokim obrazovanjem, pri čemu i to ne bih rekao da je sasvim sa visokim obrazovanjem, jer imamo tu deo diploma stečenih ne uvek ni na legalan način, da ne govorim o tome da li su stekli pravo znanje, ispod 18%. I ono što mi smo 90. godina počeli da pričamo o tržištu, u stvari nikad nismo želeli tržište. Nikada ga nismo hteli. Uvek smo hteli da država nešto rešava i reguliše u skladu sa pravilima na koje smo naučili u socijalističkom samoupravljanju. Meni je državni sekretar u Ministarstvu obrazovanja, gospodin Dobrođo, rekao, on ima četvoro dece, ne, ili čak sedmoro dece, i rekao mu je da mu je sin koji je doktor nauka uopšte ne zarađuje najviše. I da je on ponosan na to, zato što tako funkcioniše švajcarsko tržište. Super je ako automehaničar može da zaradi više zato što postoji potreba na tržištu za automehaničarom, a ne postoji potreba za doktorom sociologije. I niko ne pravi nikakav problem. I nema uvređenih veličina, ja sam, po šta ako si, na tržištu bolje prošao neko drugi. Neko drugi je to uradio. Samo što to ljudi u Srbiji moraju da razumeju. I zato se otvara šansa za sve. Samo moramo da radimo i moramo da budemo specijalizovani. U srpskoj industriji je 90. godina radilo više od 1.000.000 radnika, a danas, da se počastimo i da to dodamo, je oko 650.000. Verujem da... Završit ću. Hoću da čujete Ursulu Renault, hoću ja da je čujem. Pa da, ovo je za nas od ključnog značaja za naš razvoj. Mi ćemo ove godine imati blizu 3% rast, imajući u vidu da prolazimo kroz mere fiskalne konsolidacije u stabilizaciju javnih finansija, dakle da i u ovom trenutku imamo suficit u našem budžetu, što je retkost u Evropi. Za nas je potrebno da bismo imali rast, da bismo mogli da opstanemo u pravom smislu te reči, to ćete čuti od poštovane gospođe Renault. Za nas je dualno obrazovanje od prioritetnog značaja. Imamo ambicioznog, energičnog ministra prosvete, svi zajedno ćemo da guramo i da se borimo i verujem da ćemo nešto moći
da napredujemo i da učinimo više. A ja bih zamolio samo sve medije u Srbiji, sve novinare, nikada ovo nisam uradio, ja mislim do sada, nikada, ni na jednom skupu, da razumeju da je ovo za nas, za našu zemlju, za našu budućnost najvažnija tema. I da se ovim bavimo i danas, ali ne samo danas, već svakoga dana. I da ljudima objasnimo zašto je važno da počnemo da radimo kao veoma mladi, a da nastavimo da učimo i kada smo veoma stari kao Marko i ja i još stariji. Veliko hvala, gospođo Renault, što ste ovde. Ja sam rekao jedan put da nikada nisam slušao nekog pametnijeg, ne praveći razliku između žene i muškaraca. Jedva čekam i beskrajno zahvalan što ste danas ovde u Srbiji. Hvala i vašoj ambasadi na podršci, hvala i vašem predsedniku i vašoj vladi na podršci. I uvek ste dobrodošli u Srbiju. A vidjet ćete da nisam pogrešio u svemu ovome što sam vam rekao. Svako od nas će i danas, iako sam jedan deo prezentacije imao tu čast da čujem, uživati i vidjet ćete koliko toga ćemo moći da naučimo i verujem da ćemo posle toga i sebe početi još više, još snažnije, još energičnije da menjamo. Imamo četvrtinu nezaposlenih koji su mlađi od 30 godina i to je jedan od ključnih problema. Mi smo uspeli da smanjimo nezaposlenost sa 26% na nekih stabilnih 16 do 17%, ali i dalje je to veliki nivo nezaposlenosti i dalje je to za čitavih 6% više od proseka Evropske unije. Naravno, postoje zemlje Evropske unije koje su još lošije od nas u tom segmentu, i Španija i Grčka i još neke, ali je problem u tome što među mladim nezaposlenim ljudima 62% nema apsolutno nikakvo radno iskustvo, a 150.000 mladih starosti od 16 do 24 godine niti se školuje, niti radi. Mi smo uspeli da povećamo nešto i stopu zaposlenosti mladih. Ona iznosi danas oko 19,7%, a prošle godine u istom kvartalu iznosila oko 16%, ali vam i to govori koliko su to mali i koliko su to loši brojevi za nas. Prema istraživanju Privredne komore, oko 1300 privrednih subjekata u Srbiji ima neki vid saradnje sa školama. Najveći deficit u kadrovima određenih zanimanja imaju sektori metalske, razumljivo i elektroindustrije, poljoprivrede i tekstilne industrije i građevinarstva. I upravo privredni subjekti u tim granama su i najviše zainteresovani za razvoj dualnog obrazovanja.